Boro, Boro, vidi jednu jako važnu stvar. Boro, kako ti je baka? Veliki pozdrav za moju baku. Je li sad da je tvoja baka svašta preživjela? Najiskrenije ti kažem, to može se proveriti. Ispričaj za sve što je popio. Samo ukratko ispričaj šta je baka preživjela. Ukratko, znači, to može se proveriti. Pala je sa skutera. 82 godine, znači na 6 metara. Stop, stop, stop. Šta će baba na skuteru ima 82 godine? Zato što je vozila, sad ću ti reći. Moramo da rešimo. To može da se sve provjeri, izašao je svim novinama, to je bilo davno pre 4-5 godina. Šta radiš? Ja sam polomio mikrofon, nema veze, izvini. Baba ima pritisak bolji nego dete. Šta će baba na skuteru? Vozila je biciklu ceo život. Kupili smo skuter. Umjesto kurble misle da je pedala. Krenula. Spustila je. Nešto što je živo i? Kako je stavila nogu na kurblu, umjesto da krene napred, ona pozadi, krene na 4 metra, pala je. Naravno, isčašila je kuk. Pustili su iz bolnice i rekli su, žena, brate, pa ti kod imaš 9 života. Kako je popio ovaj tečni vim? Sad ću ti reći. Pre možda 95. 6. godine... Ona je iskrala si gošte upucu autobus, ispričaj. Slučajno neki lik je neka budala pucala kalašem na autobus. I baš babu. Na Belim vodama. Baba čekala autobus. Ne znamo dakle se vraćala. To živa istina, bilo u novinama, sve je dokumentovano. Izvini što se smeša. Ovo može da se proveri. Pa ne proti, izvini što se smeša. I metka su prošla kroz babu. Ne laže. Čekaj, i metka su prošla kroz babu. Kroz ruku, da ne pokazujem sad. Prostrelne rane imala. Došla kući ništa. Baba je uzela jedno jutro... Kako bi došla kući? Došla mi se. Okej, mislim, ovo priča u kontu. Dobro, idemo dalje. Da, sad ti ne objašnjam, to sve može se proveriti. Na kraju, šta se dešava. Posle 5-7 godina, baba mnogo voli da pije jogurt, mlečne proizvode. Jedno jutro uzima baba vim, tečni vim. Misli da je jogurt ono pospana. Pa, brate, jeste jedno ovako po vima i nije dobro bilo. Niko ne zna kako je preživjela. To znaju svi doktori, doktor Simo Milošević u Železniku, to može se proveri. I alkohol. I alkohol je jednom uzela. Znači alkohol, ne alkohol rakivnog. Nego iz apoteke alkohol. Alkohol ne znam od koliko posto, misli da je voda. Sručila je pola, ništa je nije bilo. Hvala Bogu i danas za nju. A kombi kad je udario? Kombi. I u Barevu sa sestrom je čekala autobus. Kako sestra? Čekala autobus da se vrate. Baba se zove Kajsija, ta druga Kajsija. Vratila se. Šalo se Kajsija. A ne laže ništa. Daj, majke, a živa izda baba se zove Kajsija, ta druga. Kajsija, Kaja zove. Pepa joj Kaja. Pa to pa neće zvati Sija. Da. Okej, a čekaj, prva baba. Na vas. To mi je rođena baba. Kako se zove? Baka Mica, Mica ubica. Mica ubica i Kajsija. Okej. Kombi, žuti kombi. Ispričaj. Čekala je autobus na stanici sa sestrom i kombi koji je stovarao robu. Krenuo rikrec, znači 10 na sat, 15, ko maler udari moju babu, babi ništa pala, baba ko sveća, ništa, digla se baba, normalno ispljuvala ga tu i krenula kući tele, popaljivala je vas sestra, tuži ga, baba nije u tom fazonu, kaki, tuži ga. Vidi, Ognjene, nije dotuklo se ovo, ali boga mi maca će dotući, plakala je preko telefona, stvarno imala je problem. Da se sve propila. Sve je ovo rešeno, sad ovim gestom je baba vidjela da je to sve kako treba. Da li ja mogu da vedem baka Micu emisiju? Pazi, ona nije svesna da će doći tu, ali možeš, nije problem. Čekaj, ono što znači nije svesna da će doći tu? Pazi, i stara je već sad, ja? Pa ne, ne, može, ona priča, ona sve ustanjuje, ona da je priča i da je središ i to, nego, kako ti kažem, ne bavi se ona tim, ne voli ona to, znaš. Dobro. On je jedini iz porodice za entertainment. A, okej. Ti si izabran. Prestavnik, Marinković. Okej, hvala, ovo je fenomenalna priča, Miki, nisi ti džabe u izda.